Iza Deniz. Tiše. Ne spava, Miljana, ne brinu. Miljana nikad ne spava. Ne spava, ajde dok spava. Ovako, očigledno je da se ložite mnogo jedno na drugo, a vide smo i da se Miljana nešto i ne buni. Da li planirate da se viđate posle zadruge, barem zbog seksa? Odgovori ti prva, pošto su žensko, pa ću ja odgovoriti. Mislim, ja znam napam... Pa ti ću u vezi, ona nije. Deniz. Kako ima veze? Ja ću dati svoj odgovor. Dobroveče svim gledocima. Već se sviđa Zola? Pa ja sam već kazala da je simpatičan, šta? Šta si rekla Irmi za Zolu? Napuno me ispitivala, a šta je Irma ono rekao, rekao je za mene. Ne. Napolju kada smo bili, kada si otišla u veće. Da, da, i rekao da je se jako simpatičan. Ja to tada nisam kazala. Ja ono, posle one priče ispričala si mi. Ne, stvar je bila u tome. Kada je ili imate plan da se viđate napolju radi seksa ili nešto? Što, ja pričam? Ne, tiše. Nisi o tome razmišljala? Nisam. Zola? Znači... Iskreno, Milane, ja nemam nikakav plan da se viđam sa bilo kim. Ni za vrijeme realitija, ni posle zadruge. Ja sam svoje stavove što se tiče mog ljubavnog odnosa jasno rekao. Mislim da je... Koje, mislim da je baš tako otprilike, Dalila, kao što ti kažeš. Besmisleno mi je da pričam uopšte o ovoj temi. E, naravno da je ovdje svaka djevojka na svoj način... Dobro, ali oboje ste dali loptice jedno drugom. Pomislio da... Pa ja sam prije... Nisam bila ni umorna. Čeka da završim, Irma. Ja sam prije davanja loptice rekao da se podrazumijeva da je Miljana neko koga ovdje volim i ona me samo zanima u tom smislu. A ti nije najprivlačnije. Ne, nije istina. Pa ne, čim si njoj dao? Nije istina, nego nisam htio njoj da dajem jer bi bilo ono, baš bi bilo izgledalo pristrasno. Ispade onda da je njoj deki najprivlačniji, što je, kao što je dala njemu. Ustani pa ga zatvori. Dao sam Deniz, onako čisto da napravimo malo neku, i da kažem na neki način, zezanciju, a pritom nemam ništa ružno da kažem za nju ni loše, smatram je ono, ok, imam sve najbolje mišljenje za nju, a zaista nikog ovdje ne gledam na taj način, osim Miljane, mislim da sam to dao do znanja svima i ne želim više uopšte ni da se sprdam na taj neki način, ono što sam radio u svom nekom prethodnom životu, da kažem, radio sam neke stvari, hoću da promijenim, hoću da se ozbiljim. Neko shvata kogod kako hoće, ja sam dao svoje... Dobro, mada između vas puca čudna hemija. Dobro. Ne, samo da kažem ovo zbog Irme, kad je bilo napolje, napravio je Zola jednu foru, išao je ovdje i onda kod mene, pa ja nisam slušala izlaganja. Pa me je samo zanimalo izlaganje, pošto pala mi koncentracija, dobila sam ovo nedelju mali budžet, pa ne jedem baš dobro. Da. Hvala ti. Idemo dalje. Pitanje za Mihića. Stefane, ako je Mija toliko loša, ima čudne fetiše, ide sa starijim ljudima.